Šta se dogodilo? Zašto šepaš? Šta se dogodilo? Zašto šepaš? Sinoć sam imao nesreću. Sinoć sam imao nesreću. Moj pas mi je pokucao sinoć. Moj pas mi je pokucao sinoć. Pao sam niz stepenice svoje verande. Pao sam niz stepenice svoje verande. Jesi li išli kod lekara? Jesi li išli kod lekara? Ne, nisam mislil, da je to neobhodno, pa sem otišel v krevet. Ne, nisem mislil, da je to neobhodno, pa sem otišel v krevet. Pa zašto jutros šepaš? Pa zašto jutros šepaš? Jutro sem se probudil s natečenim koljenom. Jutro sem se probudil s natečenim koljenom. Pogledaj to. I bolno je. Pogledaj to. I bolno je. Vidim, ok. Idi pogledajte doktora Markovića. Vidim, ok. Idi pogledajte doktora Markovića. Ok, vidimo se sutra. Ok, vidimo se sutra. Ok, vidimo se sutra. Šta se dogodilo? Zašto šepaš? Šta se dogodilo? Zašto šepaš? Sinoć sam imao nesreću. Sinoć sam imao nesreću. Moj pas mi je pokucao sinoć. Moj pas mi je pokucao sinoć. Pao sam niz stepenice svoje verande. Pao sam niz stepenice svoje verande. Jesi li išli kod lekara?
Jesi li išli kod lekara? Ne, nisam mislio da je to neophodno, pa sam otišao u krevet. Ne, nisam mislio da je to neophodno, pa sam otišao u krevet. Pa zašto jutros šepaš? Pa zašto jutros šepaš? Jutro sam se probudio s natečenim koljenom. Jutro sam se probudio s natečenim koljenom. Pogledaj to, i bolno je. Pogledaj to, i bolno je. Vidim, ok, idi pogledajte doktora Markovića. Vidim, ok, idi pogledajte doktora Markovića. Ok, vidimo se sutra. Ok, vidimo se sutra. Ok, vidimo se sutra.